Gde ste ljudi dolar ovde, dobrodošli, ovaj video gledamo Fortnite item shopa, dobrodošli, kako ste, ja sam odmorio danas, mislim radio sam i sad odmaram, tako da odmaram, brat Bandok. Okay, show the world, tek sam sad pročitao kako treba. Sve ovo vreme ovaj skin se nije zvao Bret nego brat Buraz. New alien species detected. Evo ovi, brate, parasite sighted. Reports are coming in of alien parasite attacking to local wildlife and driving them into a frenzy. Keep your distance. Da, to je ono što ti skoči na glavu. I što smara. Blitz red vs blue. Okej, okay, tu smo. Ovi skin što sad nosim, bukvalno nisam znao da je toliko dobar. Ali možeš se pretvoriš ovo. Da, imamo ono novi izgled tamo. Biće još bolje, bukvalno sad ništa ne vidi. Gledamo Fortnite item shop, lajkujte ovaj video, podržite ga i dođite na live za sat vremena, sat i po, da se družimo. Ovo je skin se vratio, imamo njegov back bling, njegov pickaxe, imamo skin ovaj skin je dobar. Čekaj, njegov back bling je ovo, brate. Otkad to, buras? Dobro, ništa, idemo dalje. Imamo, brate, vanzemaljca, Flying Slasher, evo vidite ga, opasan momak, nema zemancije. Imamo to, imamo ovaj skin, tryhard skin, imamo ovaj pickaxe, što je dobar. I ovaj skin mi se sviđa. I beli style je dobar isto. Baš je lepa. Imamo pickaxe i glider. Okej. Okay. Imamo, brate, imamo ovog lika, brate, benzin. Troši više benzina nego auto, brate. Šta ti, šta mu ovo, brate? Šta mu ovo, buraz? Auspuh. Okej, okay, imamo ovu ribu, imamo ovog brata. Mislim da on pilot. Recon scout. Ouh. Dive bomber. Ovo bi kupio, brate. Ovo mi se apsolutno sviđa. Ok, razmislit ću danas na live-u, brate, neko će morati mi kaže da li je ovo lepo ili ne. Mislim, šta se njima sviđa, onda ću odlučiti. Za sad znam da mi se mnogo sviđa, mi se ovi V-Bucks ovde. I ovo ovde, sve. Tamo za, bravo. Ok, idemo dalje, imamo, brate, ovo, imamo ovo. Gore, dole, dobro. Imamo Thanos i dalje, tu, Flexa. Snap, emote. Ant-Man. Pickaxe njegov, uf, ali bi pojao, brate, sad. Šta god da je. Mislim da je to maslina. Thanos jede masline. Okej, okay, ovaj skin je Brooka, ovaj skin mi se sviđa. Ovo da imam, brate, ne bi ga skidao, buraz. Wow, još da možeš, ima više stajalova, to. Mislim da i drugačije izgleda, da nije samo boja. Ono, njegov pickaxe je predobar. Ali se sranje čuje, vrate, kao da udara u... kao da nešto drugo radi. Plus, plus. Ok, idemo dalje. Tu je ovaj, brate, skin. Ovi što gori, kako se ono zove, brate? Ghost Rider, da. Bukvalo je tu već koji dan, Kapetan Amerika je tu. Grand Salute Blade je tu. Ali opasan. I njegovo ono sve. Deadpool je tu pack ono fazon sa ovim. Deadpool pack sa ovim, dobro. Sviđa mi se ova mašnica mnogo. Ovo smo videli, ovo DC Universe je tu, to jest Marvel. Šta sam jeo? Okej, okay, ovaj skin i dalje tu. I surfer je tu. Ono. Njegov pickaxe mi se sviđa baš onako clean. Brate, The Devil's, ovaj Daredevil je dobar. Ono. Mislim, ono, ko je gledao seriju zna ovog lika. Tu je ovaj batica, ono, a ova riba je Bruka. I ovaj skin isto.
Ovo je sve bilo, sem što imamo, da, tu i dalje ovaj pikeks, evo ga. Tu je Marvel Reality, ne, ovo je isto bilo, ali dobro izgleda. Mnogo su dobri skinovi, svaki jedan je dobar. Svaki jedan super izgleda. I to je to, stigli smo do kraja. Lajkujte ovaj video, ljudi, i dođite na live. Dođite na live i koristite sako dolar GG. Dođite na live i koristite sako dolar GG, suportajte me ako želite, hvala svima koji to učine. Ćao ljudi i uživajte ostatku dana, vidimo se za sat i po dva vremena. Photo. No. Hi. Okay.